šta bih vam ja tu sad rekao? Ovde se nalazimo na parceli gde je posejana dika u nekom ne baš sasvim najoptimalnijem roku. Znači, posejana je negde oko 28. 29. oktobra. Ona je lepo uspela da se razbokori. Ima oko 130 kg semena po katastarskom jutru. I zima je bila dobra i rano proleće je bilo dobro, bilo je padavina i ona se lepo razbokorila. Nije visoka, to je rana sorta, kao što nam je poznata svima. E, imala je jedan period, kao i sve pšenice, malo suše. Kako će se to odraziti, to ćemo vidjeti, još ništa nismo izmerili. Inače, zrno je lepo, vlaga je negde 12 do 13. Tako da, ima malo pologa, ima malo i leže ozbiljnije. Imali smo jednu kratkotrajnu oluju u fazi mlečno-voštana zrenja i ona nije izdržala to. Pa vidite, to je jedna nova sorta. Ja pokušavam da pratim sve novitete Novosadskog instituta, maksimalno koliko to mogu. Ona je, jesena sam je prvi put sejao. To je jedna sorta koja trpi dosta đubriva, nije visoka, znači ne treba je nešto posebno negovati i održavati, da je treba recimo tretirati sa nekom sredstvima da bi zaustavili rast, smanjili rast. I jedna, moji podaci i saznanja su takva da dika prvo ima dobar prinos, drugo ima kvalitetno seme. Mlinsko-pekarski kvaliteti su isto na jednom značajnom nivou, tako da je to sasvim dovoljno da ona bude posejana i da se uključi u setvenu strukturu. Ne bih teo da prognoziram prinos, to dosta lepo izgleda, ona je lepo sazrela, nema zavelih zrna, što je još interesantno, ona se jako lepo vrše, nema zaspali zrna, lako se vrše, tako da će malo biti rastura, osim to u leži, to ćemo videti kako. Pa ove godine zadovoljan sam sa dikom, zadovoljan sam, kraj će pokazati, kaže, uvek pokaže onaj što ćuti, a to je kantar.